hvala svima, hvala što me gledate, hvala što me lajkujete, hvala što me pratite, nadam se da to i šerujete pomalo. Ovo je nešto što želim da podelim sa vama jer me mnogo raduje. Bajina svaštara, moj kanal na kome ovo objavljujem je monetizovan. Šta to znači? Pa znači da od videa koji objavim mogu da zaradim i neke pare. Ja bih malo da pričam o tom trenutku kada se to dogodilo, kako je došlo do toga i šta sam ja tu morao da uradim. Na kanalu trenutno ima nešto više od 300 videa, što je onako ok za ovo vreme. Kad pogledam kanal pre mjesec i po dana, ja nisam imao 800 subscribera. 2-2,5 hiljade sati gledanja i to je to. Stvari su dobile zamah sa jednim videom, ali da krenem od početka. Početkom septembra objavio sam video Srpsko Andrejevo selo. Restoran u Borči, lepo mesto, lepo smo jeli, lepo se proveli. To je jedan video koji stvarno nisam očekivao da će nešto posebno da privuče pažnju. Čak ni tamo kad smo išli nisam išao sa namerom nešto ciljano da snimam, da pravim prilog, nego sam onako usput snimao, fotografisao i trebalo mi je dugo vremena. Tek posle 2 ili 3 meseca ja sam to izmontirao i preko toga samo onako stavio voice over sa podacima. Kao i većina video vjerojatno je izašao oko podne, do uveče imao 1000 pregleda, do sutra već 1200-300. Ali ubrzo posle Andrejevog sela, ja sam išao u Šabac na vašar i taj video sam odmah objavio. Mislim da šabački vašar nije imao 1000 pregleda kao što je imalo Andrejevo selo, on je možda imao taj dan 500-600. Ali sljedeći dan imao još 500-600 i još 500-600 i posle 3-4 dana video je imao 3-4 hiljade pregleda. Zanimljivo. Posle dugo vremena rešio sam da pogledam uopšte kako stoje stvari na mom kanalu. Jer video sam da također dobijem i nove subscribere i video sam da taj video stvarno gledam. Nisam da kliknu na njega, nego da ljudi se zadrže i stvarno ga gledaju i to je bilo nešto novo za mene. Da, baš ovako. Imao sam 990 subscribera i 3700 sati pregleda. Naime, kao što znate, na YouTube možete da uđete u partnerski program ako imate više od 1000 pretplatnika i više od 4000 sati gledanja. Ja sam shvatio da sam ja jako blizu toga i da bi vredelo potruditi se. A 999, 1001 kad će sigurno izgledati mnogo lepše i ozbiljnije. Tako da, rešio sam da izmontiram sljedeći video koji uopšte nije nastao slučajno. Video sa Ko to tamo peva je privukao veliku pažnju na YouTube-u, tako sam rešio da sljedeći video bude isto neki na tu temu. I odlučio sam se za otpisane. Video me je namučio, uopšte nije bilo kompaktnog materijala, morao sam malo time da se bavim. Ali izmontirao sam ga i stvari su krenule onako kako sam se nadao. Otpisani. Za kratko vreme privukli su stotine i hiljade pregleda i što je najvažnije nove subscribere. I u jednom trenutku, tu sam već, moram da priznam, malo nervoznije pratio šta se dešava, kanal je dobio svog 1000. subscribera. Evo ga ovde. Miroslav Kostić, kogod da si, da znaš, bio sam jako srećan kada si ti kliknuo na subscribe. Za 100.000 dođi da snijamo specijal. E sad, da bi na YouTube-u dobio monetizaciju, mora da se ispuni još nekoliko uslova. Jedan uslov je 4000 sati pregleda i bio sam blizu, ali na to sam morao da čekam još nekoliko dana. Evo sad ovdje šta se vidi, evo vidite,
1001 pretplatnik, 3,9 hiljada sati pregleda, još neke statistike i u jednom trenutku to je 4000 sati i 1014 i nije me YouTube odmah omogućio monetizaciju, jer te brojke koje oni pokazuju, to su neke relativne brojke koje tek mora se potvrde. Uglavnom, posle nekoliko dana dobio sam potvrdu da je sve ispunjeno. 4000 sati i dole potrebne verifikacije i sve što YouTube očekuje. Pretplatnike sam već imao i evo, to je negdje taj trenutak. 1028 subscribera, 4148 sati gledanja i ja sam mogao da uđem u postupak dalje za monetizaciju kanala. I to opet nije bilo lako, jer mora YouTube da se poveže sa AdSense nalogom. Međutim, ja sam učestvovao u raznim YouTube-ovim programima. Od početka. Ja prvo, moj stari YouTube kanal, Breeze, on je nekada bio monetizovan i onda je YouTube, kako je menjao te parametre, uslove, izbacili su me iz tog programa. Ali poenta je da sam ja već imao neke AdSense naloge i to već kada prođe vreme, kaže, znači, to su stvari koje više ne znaš ni gde su, ni šta su, ni kako si podešavao. I u stvari ja da bih osposobio jedan nalog, da bi taj nalog bio funkcionalan, morao sam sve one duple i ostale da pronađem i da obrišem. I to je sigurno trajalo 10-ak dana, jer ja sam korak po korak to radio, jedan, drugi, treći nalog i i onda bi mi YouTube govorio, obrati pažnju na ovo, obrati pažnju na ono, da li je nalog sa tog i tog maila, gdje ti opet ne napiše ceo mail duplikat, ali srećom znam koje sam mailove koristio i srećom ništa nije bilo na mailove koje više ne postoje. U svakom slučaju, uspeo sam da pokrenem AdSense i uspeo sam da povežem to sa YouTube-om i onda to opet prolazi kroz neki proces verifikacije. Dan, 2, 3 i na kraju you did it. Fajna svaštara, you've been accepted into YouTube partner program, which means you can now earn, znači možete zarađujete od sadržaja koji drugi gledaju i tako dalje, podrška, počinjemo, idemo, zarađujemo. I šta to znači? Znači, bit će para. Evo, ovako izgleda statistika ta, to je kad se monetizuje kanal, bukvalno u ovom dashboardu gdje analitika dobijate novi parametar revenue i tu vidite koliko otprilike zarađujete. Kažem otprilike jer to nije baš tačno. I posle prvog dana moja zarada je bila 5 centi, idemo, bahato. Sad u ovom trenutku dok ovo pričam, mislim da je negdje do sada zaradio 2 ili 2,5 dolara, ali okej. Što sam već pričao, nisam ja neki influencer, nisam ni mikro, ja sam nano influencer, tako da jedno po jedno. Koliko se budem trudio, koliko budem bio uspešan, to će da funkcioniše. U svakom slučaju, drago mi je da sam ovo uradio, da sam uspeo da osposobim monetizaciju, da sve podesem i da to funkcioniše, pa sada kako će to dalje da ide, vidjet ćemo. I to bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste voljeli da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.